Sandra, e, samo da ti ispričam nešto. A nisi davno, baš da čuš. A ti moram, ajde. Evo ako. Evo ti sad. Evo ti. Čekaj da samo napravim, da izgleda mi ja lepo. Ne. Ni jedni ni drugo ne izgledamo lepo, to ne ti kaže. Ajde priča. Nema veze, sad tako je ispalo kako je ispalo, ne možemo svi biti lepi na Instagramu. Slušaj. Bar evo, dvoje neki nisu baš lepi. Znaš li? Ma ja sam bre lepa. Ma dobro lepa, nego ti kažem ovako. Ajde, priče. Znaš li kako matematičar prilazi ribi? A nešto realno ili si ti izmislio? Ne, ajde, pa ne znam, ajde. Dobro, znači ti si izmislio. Nisam izmislio ja. Dobro, ne znam. Decimala. Decimala. Ne, razumela sam. Ako se razumela, kako je moguće da nije smešno? Ne znam kako je. Stvarno ne znam kako je. Ajde. Ajde. Ajde, doviđenja.